Do sada smo snimali razne džinovske stvari, od katapulta visine 9 metara, između dve vatre sa džinovskom loptom, pa sve do pice od 9 metara. A danas pokušamo da napravimo džinovsku tortu. Od 900 jaja! Od 999 jaja! E sad, da li će nam ovo uspeti, najbolje ostanite do kraja klipa i saznate. E sad, pošto smo odlučili da pravimo veliku tortu, mislim da najbolje da bude čokoladna jer prosto nije red da pravimo voćnu. Ali sad vidim da je u Lidl stigla Halloween kolekcija. Obožavam ove bundevice. Tako da, šta ti misliš, svaka tema bude kao Halloween torta? Može, naravno. Ajde, idemo sad sve da kupimo. Sad sam upravo ugledala da ovde imaju i ove paukove koji su preukusni. Ja inače ovu kolekciju obožavam i prezanimljiva mi je. Tako da kontam da uzmemo ovo da stavimo od gore, baš će biti moćno. A imaju i ove zube od Rakule. To možda nije za torti, ali ovako za mene nije loše da kupim. Kaže Saki, ja sam fizički radnik. Evo kaže, ko drugome, ja mu kopa fizički radnik. Ovaj put ja za nacu kopam. Hoće jedno brašno? Jedno brašno? To dosta. Dosta. Šta želiš još? Brašno nije problem, jaja nam treba, pa, 90. 90 jaja nam treba? Treba, u jednu piškotu ide 5-6. Au, nisam to znao, 90 jaja. Pa da. Au, znamis koliko kokošaka moraš imati u dvorištu da bi dobio 90 jaja. Mislim, možda se uklopimo u nešto manje, ali neću da rizikujem. I kad smo već tu, a uzmi dva kartona. Dva kartona mlijeka? Oh my god. Vidi, ako će ići 18 piškota, to je 18 pudinga, po pola litre, koliko je to? Pa ne treba dva kartona. 9 litara. A ovdje ima litra. Litra i po. Litra i po. Ne, litra je ovo. A čak imaju i veće čoveč. A sad sam čutovario. Onda okej, tako. A i ovako mi dobro stoji, štiti mi jaje. Sad možemo idemo da kupujemo zanimljive stvari. To je to, gotovo je za piškote i ovo. Pa treba nam puding još. Trebaju nam pudinzi za krem i treba nam tačno 18 pudinga. Evo da bude se mi otovarili neki. Ajde. Tri, jel? Da. Evo. Nice. I naravno prašak za pecivo. To ćemo da isto uzmemo ovako. A neka čokolada? 4 pakovanja. Pa zašto se ja sam sad uzmemo krem? Kako misliš krem? Kao krem nugat. Ima gotovo da se kupi? Pa nougat krem i onda to u fil, kao... U puding? Da. Ja se zanimam malo kasno, palim, tek smo sad ustali. Sad smo stigli do najzanimljivijeg dela, Halloween kolekcije. Ja ne znam šta bi preuzela. Ove kuglice, čokoladne, ovo je mlečne čokolade i stvarno su preukusne. Onda, ovo mi je omiljeno. Ovo su gumene bombone mali mozgići i unutra onako imaju punjenje, onako baš ukusno. I to ću da uzmem sebi dva pakovanja. Ovo možda nije za tortu, nego ovako da ja malo grickam. Da možda uzmem ove čokoladice pa da kao zabodemo. Od gore. To su kao čokoladne lizalice. Mislite ćeš imati problem sa dekoracijom kad dođete do ora? Pa ona će biti glavna zadužena za dekoraciju. A ja sad kupujem šta se meni sviđa. Uzet ću i ove figurice. Sad ovo... Mislim, ja sam malte ne ovde sve probala. Mislim da je to onako kao pucketava čokolada, ali nisam 100% sigurna. Sigurno je mlečna, ali ne znam da li je pucketava. Pa ne znam. Ti si ekspert i moram sveća svega. Ali pogledajte koliko je ovo simpatično, pogotovo ako imate klince. A i ako ne imate, mislim... Onda ako imate nacu, baš je simpatično. Ja obožavam ovo, toliko su lepa pakovanja, sve preukusno. Ja sam u fotonu uzemo i nešto malo slanog da možemo da grickamo dok pravimo slato. Nije ti loša ideja. Nije loša ideja. Ovo su kao duhovi, ja bih rekla, sa kečapom i da uzmemo ove šišmiše, a ovo je nešto novo, ovo da sad nisam vidjela, ovo su kao voćne bombone sa tetovažom. A znači šta misliš o kosovskim glavama za dekoraciju? I ovo je nešto novo. Kao biskvit i onda od gore bijela čokolada, sigurno je ovo fino, moramo da probamo. Gledaj Naca, ovo je ultra kisela. Ovo nije bilo. To su kao žvake, jel da? Da, ili bombone, nisam siguran. Meni lično su možda najzanimljivije ove oči. I fin mi je i ukus, a izgled mi je onako baš lep i zanimljiv. Još nešto novo što nije bilo prošle godine su ove lizalice. I super mi je što je ovako u većem pakovanju i onda ovako kupiš pa imaš dosta lizalica, miran si neko vrijeme. Tako da kontam da i to uzmemo. Naravno. Mislim, na kraju ćemo da uzmemo sve, jer prosto je sve toliko... Malo preteram, jel da? Mislim, na kraju ćemo, kako ja vidim, da uzmemo sve. Moram sad još i ovo da vam pokažem. Jako su lepa pakovanja, ako idete u goste kod nekoga tamo da kupite, ako imaju klince. I ova bombona konkretno, to je ova zelena. To je, ljudi moji, nešto najlepše ikada. I
Prošle godine kad smo išli na žurku kod Teodore na Halloween, ja sam iz svakog ovog izvadila tu bombonu i pojela je, dok niko nije video. Ja ugasim snimanje, kažem da stvarno sam to uradila, da ne misliš da je samo za snimak. I za kraj, uzimam ovaj krem koji ja obožavam i koji će se super uklopiti u svili, onako da će mu neki baš dobar ukus. Ne znam da li uzmem 2 ili 3, možda ipak 3 za svaki slučaj da to bude vrhunski. Znači, nakupovali smo se svega i svašega, nisam mogla da odolim, sad mi je ovo kao izgovor da mogu da jedem slatko narednih 5 dana. Kupovina gotova, ajmo sada pravimo jedno 100 piškota. Stigli smo kući i onda smo napravili slatku fioku, snimili smo i za TikTok. I toliko je moćno, ja ovo obožavam, samo što ovo, kako da kažem, za ljude koji vole slatko koliko ja volim, nije dobro da ovo imaju u kući. Ali još ću da dodam, onako bi će sve krcato i ja sad trenutno jedem ove mozgiće. Ovo obožavam. Mi danas očekujemo veliku ekipu, međutim danas je ponedeljak i svi su na poslu, tako da sam ja krenula sama da pečem piškote jer to traje, jer treba vremena rerni da ispečem, imam samo nažalost jednu rernu. Tako da pečem, ovo mi je sada 6. piškota, a moram, čekala sam Sakija pošto je on morao da ide do pošte, da stavim puding da se kuva jer će mu trebati vremena da se ohladi. Ja u životu svom nisam kuvala preko, ne znam, 5 pudinga. Uopšte ne znam koliko mi lonaca treba, koliko, da li da stavljam 4 odjednom. Znači, na jedan puding treba pola litre mlijeka. Znači, to je na 2 litre, to bi realno moglo. Probaj, sad ćemo da vidimo da li može. Aha, ovo su gotove. Pa nešto nas ovo malo, to se deluje. Pa sad što da radim tamo na 5 komada? Mislim, ljudi, ja ne znam, ja uskoro ću praviti svadbene torte na prodaju. Kako sam krenula, znači ono baš sam se uleštila s ovim piškotama, mogu vam reći, imam već neke ideje kao da dam višnju u piškotu, pa dam čokoladu u piškotu, pa stavim 2 različita fila. Vidi, možda neće baš biti na spratove, ali recimo povoljnije nego neke poslastiče, mislim što da ne, mislim, realno ko to gleda. Vidim da kakvog je ukusa. 4,5 sata kasnije, Anac. Znači, ljudi, jedva stojim na nogama, da vam pokažem kako za sad stojim, evo pravim još jednu piškotu, ko zna koju po redu. Znači, ovo su piškote, za sada pravimo još, a ovdje imamo pudinge skuvane. I u suštini ja sad završavam još 2 piškote i onda čekam da svi dođu da zajedno to sastavljamo. Namjerno svi kasne da bi ovo ja radila, a ni Saki mi nije pomogao, tako da bacite jedan like i pišite podrška za Nacu. Kako Saki nije pomogao? Šta je Saki pomogao? Saki je olizivao sve ove što se treba soližu, znači što je i mešao sam baš ovu, ja mislim. Pišite Nacu, mi te volimo, ili pišite mi u komentare da me podržavate, jer nije mi lako. Ljudi, ni meni je lako, pišite i meni. Podrška za Saki. Pali, brate. Ništa, ajde da čekamo, sad već i Goran i Sanela i Jaco i Jeca i Teodora i ne znam, svi živi dolaze, Milana, svi će valjda doći u isto vrijeme. Opa, i Milana dolazi. Dolazi. Hello. Hello, tete. Fina ovo miriše kuća. Sa vrata se odmosti. Piškota. Onako domaćinski miris. Pravo domaćinski. Je li ovo dovoljno veliko? Jeste, je to taman, svaka ti čast. A za šta je to? Viš kad znam kad treba doći? Da ovo sve, ove filove spojimo u jedan i pomešamo s margarinom. Ja sam kao čula kad prodaješ kuću, onda treba da ispečeš kolačići, kao lakše je prodaš. Prodaš na kuću? Dobro pitanje. Hej, sviđa mi se. Jako dobro. Ima reda veća mi kako se da izgleda. Bukvalno. A ko prodaje kuću? Miko, Saki, samo kažem. Ja sam samo lupila, čula sam pečen kolače da bi se prodala kuće i ništa. Ne, nego sam htjela da kao da je ta teorija tačno da bi prekupili kuću da miriše na kolačići doma. A da. Dok me skontaš šta pisat želi da kaže. Pa fino izgleda sve. Dorane, da li si spreman? Nisam. Kako nisi, brate? Ja sam čuo da si ti glavni torta, da sad ove što ti praviš da si specijalizirao. Ja sam specijalac, ali ne znam šta je ovo, ovo je već ono video očač. Kako li ima tiško otač? Ovdje za sad ima jedna 7-8. Samo? Hoćeš moći to da izneseš, Dorane? A, morat će mi neko pomoći. Pa te da volete da pomogne. Mada, Teodoru smo dali već titulu, ona će biti direktor ukrašavača torata. Aaaa, jes budem dekorate! A vidim da vam se spremila. Dekorate. Sada da se zna da smo Goran i ja opet morali da dopunjujemo vas. Da ne stalo nam je šećera tako da su sratili da nam strupe što nam treba. A ovo je inače za polu dekoraciju, se ne bi raspala torta, moraš s ovim da zagledaš. Aaaa, okej. Nije baš za dekoraciju, to je više za konstrukciju, ali... Nisi rekao da sam dekoracija.
vrate da kupimo, ne, mrvice, čokolade i ne znam. Ne, ne, sve smo uzeli. Zvezdice. Teodora, moramo ovo ti pokažemo da vidimo da li ti odobravaš. Odobravam. Tako smo ovo rasporedili i organizovali. Svaka časna. Da. I to smo mislili sve da koristimo, sve naravno slano za dekoraciju torta. Mislim, ne sve, na primjer, ne može. Mora da bude neka spooky torta. Da, spooky je torta, to je tema kao. E, sada naša ekipa testira. Ovo je novo. Je li to kiselo? Jeste, extra sour. I treba malo vremena da bude kiselo, ali je kiselo. Šta je to ovo? Da. Kao žbaka, jel? Ove su nove, da. Probaj ću samo da planetama. Ovo i nizalica ove su nove, ja to nisam imala i ovo. Jeste, ovo kao imate to važno. Jel? Da, možemo to tako da lepimo. Da se tetoviramo, da. Sad ćemo da idemo. Ima ga dobro kiselo. Sad ćemo da tetoviramo. Ljubite. Ja ovo obožam. I sad sam odmah krenem s tim, ali moram... Znam da ti voliš te karamele, kao voćne karamelice, jel da? Zub sam jedan slomio, koliko sam ih ja. Goran, daj si sigurno ćeš to da uzmeš. Moram da provam. Ovo je to? Kako dobro? Ne. Ko deca, kao moramo da provamo kisele žvake. Kako se dobro? Ovo, brate. Možda možemo da sastavimo... Možda, vidi, da. Kao monster. Od svih. Ajde, sad ti uzmem. Meni na veće zalepim, a? Da. Odlična ideja, ne na ruku, sad je ovako tu. To, šta je ovo? Na grudi ovako, ovdje. Otvorite ovako unutra. Grudi balkanski. Šta pali da ću imamo ruku? Imamo osmih i ruku. Ovo, imam sovu. A, ljudem. Može na rame kao. Može. Pa mi smo bili sove u preživljavanju, da vidim. Ovo te mi nije. Pa ne ozbiljno. Kad mi ste amateri. Koliko si ne ozbiljno? Sovu na ruci. Najveće. Goran, to voli i svoj nektar od crne ribizle. Tu je naravno, daj što je gore. Htjela sam njemu, ali pobegu. Što to? Da dobiješ i osmijeh. Malo si je zezmo ovdje, ali... Ovo izgleda dobro. Jašto je dobro. Ja tu snijem te to važe, meni će na kraju izgore od piškota. Vidite kako napreduje. A neće, dobro je, dobro je. Uff, zamaglili smo. Ne, pitaj me. Sam miš koliko komada ima ovako odokativno? To ima jedno 16. 14, dobar si. Vidi se da ti je mama poslastičar. Penzi. Pa dobro. Kako si? Sada mi ćete praviti? Pa tu ćemo da pravimo tort, da je spajamo. Ali, brate, na koji tacu? Nema tacu. Ćao! Hello! Izvolite, to vaše sreće. Ajde da vidite šta ste dobili. Evo mi kolačno sredstvo. Taman je toliko ostalo. O, što se lijepo. A čekaj, otvori fijuku. Otvori prvu fijuku. Ovo? Da. To pa je u džepu na redu. Bravo. A evo je. Ilona. Čitav je. Ilona da vas zavaram. Jel smijemo da uzmemo nešto na co? Nikako. Trpaju u džepove dok ne snima. Šalim se, uzimajte se nebri. Goran i... Sram da te bude. I hoću jedno oko. Ma uzimajte svega, ljudi. Doću posle da zakad ugasi kamera. E, tako i treba. Jako je lepo sve. To nam je kao slatka fijuka za danas. Jaaa, za goste. Ja sam uzela. Svo žvakice? Odajte Nemanji, možda i progleda. Jesi bojaju jezik u plavu. Odajte Nemanji, možda i progleda kako treba. Čekali smo vas da sastavljamo tortu. Opa, tu ćemo na stolu. A mi misli došli na gotovo da jedemo. A mi misli samo da jedemo. E pa nema ovdje na gotovo. Zašto mi uvijek moramo nešto raditi? Evo, stigo je Goran, opale ruke da možda muti rukama. Ja sam šef indijske kuhinje. To, a? S kim prstem. Ne, to je... Da neko nađe. To je kao Biedermajer sljedeći. Samo da ne bude ja. Ili moj zub. Sad nema. Može. Samo ovako. Joj, Saki, nemoj da skrnavi. Da, usta ulazi. Ha? To puno nije. Nije, kaže nasno. Pa ja ne znam. Testiram integritet povodnika. Saki, molim te lijepo, znači nemoj da bacaš te stvari. Ali da vidimo će da pljesne. Nemoj da... Ja moram da testiram krem. Ajde, vidi da je kožda dokad i plafon. Ja moram da testiram krem. Ajde, testiraj goći. Je li dobro? Je li bolje? Je li dobro? Ja ne bi toliko mažel. Jesam. Ne, ne bi se previše. E, pa već se stavio sve, gotovo. Znači, kao u svim ozbiljnim kuhinjama, probao sam, odo bacam. Na stranje. Kako ću to gore na ovaj? Ti daj, ti si kao glavni kuhar, izvoli. Ovo je previše, gotovo mažel. A sad je gotovo, ne možemo dojeti. Pa skini. Izvoli. Ajme, čovječe, to treba bukvalno ova dva po 10 napola i onda je puno. Da.
Dobro, ajde. Lokanova mama inače je poznata žena, tortaška. Koliko ćemo mi znači, znači, on ako zna, zna, ako neko zna, zna on. Mega pojma rođaci, ali... Evo te. Joj, ovo je krimina. Eto, trebali ste me jedna slušati, ne Boga. Mi smo previše fini. Čekaj, evo tu. Ovo treba da bude ilegalno. Šta je, on je ovo glina. To se tako radi, brad. Znači... Ovako ga neš razmut nikad, ove. Tako je, bravo, Bokane. Bokane, ti kreni rukom. Ne treba rukom, ga trebaš iscrpiti, neš ga razmut u ovakvu komadu, pogotovo ne s tim mikserom. Evo ljudi, ovo su stručnjaci. Ako vam trebaju savjeti... Ja sam se samo šalio. Aj, Goran, Goran je pali uskoro. Isto tako, ne znam da li može nalaz. Ne! Opa. Uskoro, Goran. Kao u svakoj ozbiljnoj kukini. Saki. Duni. Ajde, ajde. 5 seconds rule, ajde. Ja ću da dunim, a ti rukom, ajde. Šta, nema, nećemo rukom. Uskoro, Goranov kurs, kuvajte rukama. Ne, Bokanov kurs. A Bokanov kurs. Ne, ovo je, ovo je. Ajde, pa ne, pa neće vam očito ovdje treba raditi ujutru, ajde. Moram. Naca rekla, mi smo svi sada entrepreneur. Jest, on je entrepreneur. Sve stranje. Znači, pokusiraj se novim Goranom. Imaš ovu? Imam, imam. A šta hoćeš? Više, a ja. A ima, ima tu, ovo je prvoj pioć, ima normalno. Neku komadu, molim. A? Malo ćemo spriti, gledaj, ja vidim. Gorane, fantastično izgleda. Ovo je, aha, evo ga, vidi. Krem, deva krem. Vidi se da praviš kolače i kuć. Vidi se ko ovde pravi kolače, a ko pravi ograde. Ovo je krimina. Ovo je dola dva majstora. Tako govorim, jel da? 1, 2, 3, 4, 5 žena, a nas trojica moramo da mutimo. Znači kao kuvanje je ženski posao? Torti, pravilnije torti jeste. Nije. Nije. Svi brate Mišelinovi kuvaju su muškarci. Da, da, su muški. Tako je. A Saki, ti vidi se kako si ti prirodni talenat. Eto, vidi se, ja sam. I kuvar, i stolar, i sve. Naca ispekla piškote i umutila krem. Znači, mi treba da spojite margarin, znači... Je ti danas nervozna? I tu onda još po naci, kao da ništa nije uradila, a sve si uradila ti. Ja sam to i snimila da sam ja sve uradila. E, to je bitno. Tako da znaju ljudi, ja. To je bitno. Se hvalim. Je li ovo čisto? Čisto ja oprala i obrisala. Ajmo. A, očekivao sam neki veći splash, iskreno. Mada, prevelika je ova posuda, malo sam kila napravila. Pojačaj. Maco, ovo sve bolje ide. Gore mi fantastično izgleda. Znači, ovo je Mišelinova zvezdica u nastajanju. Gore, moram da primetim da ti nema niđike. Nema mi niđike, ali jede se fina hrana, tako da danas vam nije bio potreban. Šalim se, šalim se. Nemoj ti se čovjek da. Ja sam ovo za slave radio, redno, mama me uvek uposti, ajde ti mali drži mikser. Ali smo prska bokan, gle, ovo se smuda, bra. Ali realno mi sad imamo kapacitet da napravimo svadbenu tortu, ako ovo uspe, tako ako da pokrane... Ako uspe, poručbino inbox. Bokan prestaje praviti kapije, sve idemo sam. Na torte. Vraćam se u porodični biznis. Tako je, njegov mama ima svu aparaturu, samo se prebacimo tamo u opis. Znači imamo slobodne termine od 11. novembra. Nadalje. Do nove godine. Idem ja do keve po redovnu žicu, brate, ovo zbog. E, pa ja imam tri, nudila sam ti drugu, kao nisi hteo. Nijedna ti ne volja. I sad za kameru, ti tu kukaš okolo. Nijedna ti ne volja. Pa sad... Ništa. Moram. Ja se izvinjam, ništa, ej. Jel' osti šlak da gori, na? Ovo je još otim. Ali Bokan ti kao mikser uvuči. Pa malo mi otkida sad podlak. Bokan je kao ne pomoć do... bagerista, ono što bager ne može... Do šestog, sedmog. Pomoć potom. Sigurno, do šestog, osnovne nisam mogu kevi da oborim ruku. Od ovoga. A da li možeš Satiju da oboriš? Znači, ne mogu, pa ima 40 kila više od toga. Hoćemo da imamo takmičenje sada da prekinemo ovo? Slab sam ja. Ti si slab, Saki? Slab. Od ova si stvarno si mrša, vi to. Propao sam, Bokane, ja. Fizički ja. Ne, jači. Testirat ćemo. A to ljudi vole da gledaju baranje, ruke i šamaranje. Jeee, ajde da se šamaramo, ajde, ja neću. E, ali umučite ruku u pil i onda se šamaramo. Ja se predajem, evo izgubio sam. A joj, Nat, šta je ovo? Šta je sve drugačije ovdje? Pa ovaj nam je isporedak. Zašto ovaj sivi, ovaj brownski? Nije sivi brownski, nego nije se margarin dobro. 50 shades of brown. Pogledaj ovo. Goran je si ovo čekao. Ovo sam čekao, ovo je bio moment, gledaj ovo. Znači, dodam nas krem i čokolade. Boka pokon čeka da nam crkne mikser. Ne, ali u to maksimum. Ima turbo. Možete slobodno uzeti kašikicu da degustirate, da vidite da vam ugovara. Da, ba, degustiraj da vidimo da li dodamo još krema. Tako, možemo samo da ga malo... Samo da ga sjedinimo. Ne, Saki popravlja. Naci na recept. A,
kako vam pil nije dobro uspeo, tri kašike krema i fantazija. I uspeo je dobro. Neki youtuberi rentiraju kola pa se fleksuju. A mi pravi youtuberi pravi torto 90 jaja. Tako je bre. A si ko ima pare. Tako je bre. Sada moramo da vidimo da li je dovoljno gusto. Ili nije? Mislim da jeste. Pa i ja mislim. Sada ćemo da vidimo da li je dovoljno. Ja se jako bojim težine piškota. Sada ćemo da vidimo da. Pazi. Ovako malo uzmeš. Onda ovako. Au brate, redko je. Redko je da dodamo mlevnog keksa ili ne? Ne znam. Možda da odvojimo jednu. Pa dobro vidim. Da odvojimo. Kako može sve da isprskače? Poliži i peri ruke tamo. Svaki. Ajde vidimo. Sa dobro? Dobro je, barakuski. A, ugo dobro je, brate. Ja dobro krema. Jedno, čekaj, ja bi jeo samo ovaj krem. Da mi, da ne radim ovo što sam ja pekla cijel dan i da lepo kao džinovski puding. Gle. Daj vidi, ako mikser stoji onda... Da. Ajde, daj da probamo, ljudi. Dobro će biti, dobro će biti. Ajmo. Krećemo s piškotama. Tako je. Mislim da... Bilo mi će staviti neku tacnu, da se bokam glavi. Nemamo tako tacnu veliku. Ovo ćemo ostaviti ovako isto, da? Jednu original. Može. Nemam mesta. Molerski radovi, bokani, bilić. Aha. Na bote, kao kad lepiš fasadu. E, ali imamo ona baš za mazanje krema. To, odvijek sam žela da radim sa stručnim. Pa ajde izgledaj. Pa dobro, to što ispadne okolo će se mazati. Da kupim? Osmice. Žene, čupajte kose, treba armatura. Osmica? Hoće skrižiti. Neće, ona nije. Za sad super se drži. Ajmo svaki. Ajmo svaki. Sad, o, ruk! A pomeri. Spoji ga, spoji ovo. Oooo, hoće mi to lepo obrezat. Ma da, bre. Znači, Aca nek bude linijski sudijeni u kratiji. Ja bi obrezao. Pa šti mi lasnik se mažeš, ajde. Pa šta nije dobro, ajde vidi naša publika. Vole kako je sišao od one. Aj stavi mi ovdje. Pa nije to i od težine. Gledeš ti igra, a? Sti mi sa strane, Aca. Sa strane, molim to. Verkuje. Gori se bolje vidim. Znači, kakav si ti youtuber? Kaže se tort od 100 jaja, a ne od 90. Od 900! Od 900 jaja! Od 999 jaja! Ako ovaj klip dođe do... 999 jaja. Kupujemo još 10 jaja. O, ba, ba, ba. Bahato, samo bahato. Ali ne odmah. Ne treba meni nož. Šta će mi nož? Mislim da je to ostriš na svojicu. Ne. Stavi isto na svoju. Ja ću ovako... Gorane. Danas se Goran pokazao da je super. Goran, koliko je dobro, toliko i loše cipanje. I, ali, dobro, gledaj ovo. Mislim, stvarno, Jeca, zar misliš da može bolje? Veliš kad nema da je ravno. Bokaj, nema izgovore sad. Aj, aj, bokaj. Pan lomi misli ovako malter da bacam. I, bokaj, aaa. Znaš kako malter ovako, pljas. Uj, bokaj, ne. Pa ga ovako, pljas. E, vidiš, okej. Dobro, sad ćemo odmijeliti. Super je to. Si čudacu, ba super je to. Super je to. Dodao, sve je to prolazano. Lepo su to rasporedio, Bokane, Bokane, Gorane, dobra analiza. To je sve nacao u gram. Torta je skoro gotova i sada je tu Teodora iz našeg, kako da kažem, komiteta za ukrašavanje. I mislim, istram da budem, ja ne znam kako to mogu da dekorišem, ali nema mesta. Kakve su ovo sada uvrede? Još su meni rekli muti slatku pavlaku, na kraju ne treba slatka pavlaka, znači haos. Ne znam da uzmem sve. Ne znam, može biti previše lepljivo. A ćemo da mešamo ili samo bele? Mešamo. Mešaj. Oće biti šarena paučina. Jesi nekad to radila? E pa dobro. Nisam. Nije dovoljno. A viš? Jest. Ma jeste, ajde. Preuzbuđena sam, preuzbuđena sam. Da sam nela. Da će ovo da radi. I, je li krenulo ovako? Da ne baš. Ne ide ni ovako? Nažalost ne. Znači to je samo internet laž. Dodali smo paukove. To jest, Bokan je rekao da dodamo paukove jer će preko njih mreža da opstane jer su to ipak paukove. Odustali smo od paučine. I idemo sa paukovima. Možda tela da prvo možda će na paukima. Oći sigurno. Skruz. Teodora, kakav si ti direktor ove dekoracije?
Ovo mi deluje kao da sam ja divna dekoracija, ne ti, brate. Pa nisam ja ništa, ja, ovo moje nije uspelo, zato što ste vi sa vašom tortom omanuli. I sad će odustala. Pa sad šta ću? Direktor nikad ne odustaje te dodati, ti mora nađeš načina i da, mi, da to smisliš da to radi. Ali, sad ti možeš da vidiš ovo oko kako nas posmatra. Ko je ovo gura, Sanela? Ne. Sanela zna sam da... Skriveno oko. Da. Koje vas posmatra. A ovdje je samo jedno. Pa što niste njih slagali? Ajde stavite i to. Tu ja jedan, pa ne slažem. Sam moram. Stavite kotorske glave. Teodora, šta će klijent da pomisli kad vidi ovu tortu? Prelepo. Pa šta prelepo, bre? Teodora sutra će sama da napravi novu tortu, samo da nam pokaže kako bi to trebalo. Bukvalno. O, samo snimi da možemo baciti u klip. Hoću. Evo, ja 5 sati pravim piškote, ubrede padaju s ovog momenta. Dobro, da se stavim oko. Ništa lično nas. Gde želiš oko? Gde želiš oko, Teodora? Na sred čela. Jako sam razočarana ovim. Da, ovo tu baš... Ovo bi trebalo imati. Ovo je torta zvana kiklop, kojeg napadaju pauci. Ideja je bila da ovako idu pauci da se širi to i da ispod bude ova naša paučina. Da je čokolada, stvrdlo bi se i mogla bi. Hoćemo grubiće, ali nam grubiće ne idu. Tako da probali smo razne neke metode. Međutim, ništa nije prošlo. Gde nam je krem? Znači ja baš nisam neki lik. Ali Saki to mora da se zamrzne. Ne razumem. Te tu bananu premaži, a stavi zamrzivač. To može da bude gotovo, nemam ja vremena. Moram dok sam mlada se to završi. E, znači nije dosta što... Sad ću ti ja pokazati, gle. Ste upropastili. Gle, gle, gle. Ajde. Gle sad ovo. Ja mislim da će ovdje biti dobro. Ovo će nemoj previše, ne, ne. Ne, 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 gle. Pore samo tanko da namožeš Saki da dobije obrug. Saki ne zna ništa što je malo. Tanko. Manje. Evo. Šta skupimo, gore, ovo dole. Ma ne, meni gore, bože, bože. Ja, bože. Saki. Brutal. E, pa vi što dobro ispalo. Brutal. Saki je kreativan. Molim vas, da mi se duboki naklon, duboki naklon. Ne smijem da stavim ovo na grobić. Ovako, Sanela ovako. Duboki naklon za gospodina, tako je. Vidi, ovako ćemo. Pa šta si mi zapropastila to? Pa da grobić kao, to je osoba. Nekako. Kao da ima cveć. A, kao. Dobro, ajde, nije loš. Zadovoljan sam. Eto, ajde. A sad ćemo ceo, dva reda grobića. Raco, stani tu. Ja ću da ih mažem. A, da. A neko manje, će drugi da slaže. Da ajde. Uvijem. Može. Milane, slaže. Ajde. Pa ne bi bilo lepše manje, da su. Jednaki. Kako ću na to? Ne, muš, jedan čovjek je bio debeo i velik, tako drugi je bio mršav i mali. Tako je, nisu mi... Ovo je Sakijev. Nisu mi... Ne, ne, ne saranit, nisam još ni proživio život. Milana, kad te... Ti najstariji si u društvu. Pa, Boga mi... Saki, šta ti je? Aha, evo neko se javio stariji, tišina. Tišina. E, hvala, žena. Zavite Boga sprema. Pomažu. E, viš kako ga žena dovela u red. Tako, Bokane. I evo nas pri kraju naših grobića. Dobro izgleda. Dobro izgleda. Ja moram da priznajem da sam ja zadovoljena. Eto, na kraju paučina nam nije uspela, ali su uspeli grobići. I torta konačno gotova. Tema groblje i paukovi u snegu. Ooooooo! Vidi, ovo su grobići. A? Svaka čast, jesu bananice? Da. Banane! Banane? Bananice, Saki se pojelo. Da, Saki pojelo sa bananice. Šta kažeš na dizajnera? Svaka čast, ko je ovo dizajnirao? Pa ja. Mislim, imao sam neke pomoći. Kao menorezačka fasa, deska radnja. Znači, ovaj deo sam vam ja radio. I ovo mi se ne odmaga, ovo je mećala. I ja sam radila, to su kao paukovi u snegu. Svaka čast. Ne znam zašto su u snegu, ali dobro znam. Zato što je kao Game of Thrones, oni su došli, oni... Preko zida, samo nam fali zid ovdje. Donijeli su zid. Winter is coming. Imaju svoje razloge paukovi, došli u snegu. Zato što je winter is coming, to su mrtvi paukovi. Možemo staviti dve table čokolade kao zid. Da, ali bele čokolade, jer kao onaj snežni zid. A ne, imam dve table bele. A samo jedan. Kaka greška, hoćemo napolo. A bit će mali zid. Biće mali zid, ono je velik zid, Bogane. Možete ja mi da neks. Ja imam predlog, da mi nju načnemo ovako. Što? Nemoj rukom, biljčiš. Ne, rukom, rukavicom. Ne, pa lepo ćemo nožem, sad već... Ajde, ništa. Da vidimo presek, da vidimo... Ajde, Saki.
Svaki seci što veću bača. Znači ovako. Pošto je... Kako se kaže, kiš? Prilika. Pošto je... Ne, ima neka druga reč. Specijalna prilika, brate. Dobro. Situacija pošto je takva. Situacija takva, kako se Nela kaže. Svako će moći da bira koji ideja hoće. Ja! Ko će prvi da bira? Nemojte se to bude shvaćati, znači bit će za sve. Ja ću iz sredine. Ajmo ovi koji vole ćošak. Ajde, ko će kraj? Može ćošak, pići, utiš najviše. Može. Meni pitan da je slako samo, ništa više. E, dobit ćeš pauka. U snegu. E, morat ćeš jedno 60 burpisa da uradiš da ovo poništiš sad. Super, 20 km. Ovo je dijetalna torta. To. I nije jako puno šećera u njoj. Nema ni 10 kila. Tako je. A nema ni kalorija, samo 60 jaja. Neće 90 sam. 90 jaja. 100 jaja. 902 jaja. Pa vi iskoristite... A, Saki, što škrtariš, brate? Šta si se stišao na kaviju? Što na Katiću škrtariš, brate? Može Katiću više pojede. Aj, popine se. Htjela sam da kažem da mogu da dodaju što žele. Vidite, zašto ste. Tako je. Pa redom, brate. Nemoj redom, zašto ste? Znaš kako kaže baba na sahrani, samo nek ide random. Samo nek je random. Znači, ti su random. To nisam čuo. Samo nek ide random. Hvala. Pogledaj direktora. Živ bio. Ali ga isekao. Čekaj, moraš jednog ovog snežnog pa. Ovo je sledeći. Mogu ja sam. Normalno. A ne tako, brate. Ne, grob da bude. Moraš lepo namestiti. Ma znate šta? Aranžiraj. Aranžiram vam ja. Evo vam ga. Eee, vidim. Ja, Saki, znam da nije možda higijenski. Nije ti dosta ovo ko parče, ne sreća. Ne, nego ja bi jednu bananu. Skrnavi dizajn. Sljedeći. Jaj, skrnavi. Ajde da vidimo utiske. Malo filo fali, ali dobro. Pa to si ti mazao. Pa, nema filo dobro. Nije bilo dosta. Ona je bolja strana. 100% jeste, siguran sam. Ali kukus nije loš, mislim. Da. Zgrubić ima presto. Zgrubić ima 10/10. Dragi. Umeš malo banane, malo krema. Hoćeš malo krema? Neću, ja se svako već prejel. Sad, baš kaže sa Nela, idem u šetnju sada posle ovoga. Joj. U šetnju si ti normalno, Žano. Da potroši malo, Goran. Ovo se nismo dogovorili. Goran, imaš šans da odjaviš. Ljudi moji... Čekajte, ima nešto, imaš malo krema. A to je, svaki dobar kuvar mora biti mučan. Znači, ovaj... Ljudi moji, hvala vam što ste nas pratili u još jednom iskustvu kuvanja indijske kuhinje. Za još recepata, zapratite me, sljedeći recept će biti kuvanje baš onako i rukama i nogama. Sve u fullu, ali opraćemo ih i nokti će biti posvećeni. Joj, Goran! Znači, stavljamo kišeni kukus. Ja. Nemoj otkrivat. E, možda gazite grožđe. Kukus. Fantastično. Možda smo hteli samo da gazimo grožđe, znači, ali nema veze. Hvala vam. Ćao, vidimo se!